I Sremci imaju svoje rekordere, imaju najboljeg u Srbiji, bez premca u proizvodnji pšenice Pavla Paju Nenadovića, koji sruši magičnu granicu rekorda u proizvodnji pšenice vagon po hektaru. Njemu u čast pišemo ovo, da i drugi slede put, a nadam se posle ove emisije da će ga angažovati na Poljoprivrednom fakultetu da u 45 minuta kaže studentima kako stići do vagona po hektaru pšenice. A ono što smo od uvek želeli, ove žetve se uspelo ostvariti. Preko 5 tona po jutru, do pre neku godinu, bilo je nezamislivo. Evo sad sam ovih dana kosim sortu Zvezdana, koja je maltene na svakoj parceli 5 tona po jutru, 9 tona, preko 9 tona maltene svaka druga ide, ali juče što smo pokosili parcelu, prosto ono, još smo u euforiji od sreće od svega da 10 tona po hektaru, 57-8 meteri po jutru ostvarimo. To je ono ostvarenje višegodišnjeg sna. Nešto čemu smo težili već poslednje 3-4 godine, sa novom mehanizacijom, sa zaštitom, sa kvalitetnim semenom, eto, došlo je do ruke i srećom uspeli smo i to. Uspeli smo u državi Srbiji vagon da proizvedemo žita po hektaru. Je li to nešto što kažete da se sanja, je li to dosanjani san? Šta je trebalo sve da se uradi? Pa znači, puna agrotehnika, bez, što kaže, u svakom poslu ona stvar koju najlošije odradite, to će vam ostvariti prinos. Uspeo sam to na 300 jutara pšenice da uradim sve kako sam želeo i kako sam hteo. I verujem da sam i previše dao pšenici. Neki su mi savjetovali da pravim možda velike troškove, da se neće ostvariti. Ali ja to iskreno ne mogu da objasnim ljudima da mene vuče taj prinos svake godine, da ga povećam, da ostvarim. I rekao sam prošle godine na Zlatibor, u stvari ove godine, da je moj san da ostvarim na, eto, ako sam uspeo na jednoj parceli prošle godine 9 tona da ostvarim maksimalan rezultat, isto sa Zvezdanom, zašto onda ne bi mogao ukupan prosek da bude 9 tona? Mislim da sam blizu ove godine, ali vidjet ćemo, još žetva traje, nisu sve parcele iste, mikroklimat igra isto ulogu. Imali smo malo i leda ovde i on je sigurno skinuo deo prinosa na nekim parcelama, ali za sad sve se to vrti između 8,5 i 9 tona što se tiče proseka, a eto kažem, ta parcela od 16,5 hektara dala je 10.000 kila po hektaru, 57-55 kao jutro. Dođem iz Traška, pomislim da na kvadratu ima kila roda, prosto fenomenalno. Još sve to daje veću draž svemu, pošto na tim parcelama kukuruza nije bilo ništa. Pa je ovo prvi put i toliko smo ušli nekako sa bojažnošću u ovu žetvu, kako će biti, jer 500 jutara kukuruza, 600 tona, tonu i 200 prosek prošlogodišnje kukuruza je stvarno ostavio traga po nama, psihički onako i, što kažem, i fizički. I sad ovo dolazi u pravo vreme da leči prosto duš i rane. Je li vam srce puno? Jeste. Volim ovaj posao, volim pšenicu. Prskao sam svoju pšenicu 3 puta fungicidima, svih 300 jutara, čak 100 jutara sam uveo i četvrti tretman. Mislim da to u ovoj državi niko nije uradio. Eto, ja dođem i strašno kad pomislim da ja otvaram možda neku novu eru proizvodnje pšenice zajedno sa Novosadskim institutom, sa visokokvalitetnim sortama koje imaju stvarno izuzetan rod, dobru tehnološku osobinu, jer ja pšenicu radim za mlinare i mlinari moju pšenicu gledaju, rade analize i platit će više zato što je kvalitetno. Pavle, je li ovo vrh u proizvodnji? Pa, ne smijem da kažem ništa na tu temu. Mislim da je ovo sad, meni je vrh, ja sam iz priče slušao da može da rodi toliko. Evo sad, što kaže, srce mi puno što sam uspeo na mojoj parceli, što sam je poklonio pažnje. Ja sam non stop na tim njivama i živim bukvalno na toj njivi. Rođen sam i odrastao na njoj i težim što većem prinosu bilo koje biljne kulture. Je li dalje ruku pod ruku sa NS semenima? Naravno, NS seme, znači imao sam ove godine simonidu, Zvezdanu, nešto malo dike, probno, dika je isto jako dobro prošla. Ona je nažalost imala tu nesreću da je uhvati grad i priznala je osiguravajuća kuća nekih 10%. Ako su oni priznali 10%, znaju svi da može biti samo više. Izvukla se nekih 46-7 meteri po jutru, isto fenomenalan rezultat sorta koja meni odgovara, dosta ranija od ovih sorti i, što kaže, za vreme žetve može ranije da se krene.
Pa ne, verujem da ne bi ni ostvario se ovaj rezultat da nisam sarađivao sa institutom, jer po meni Zvezdana najbolja novosadska sorta, sorta koja je i prošle godine pobedila i ove godine pobedila i verovatno će do godine sigurno 2/3 površina zauzeti Zvezdana. Biće prilike da u specijalnim emisijama sa srpskim rekorderima koji su probili granicu rekorda baš kao što MIG probija zvučni zid, budu gosti i u stručnoj analizi potanko objasne svaki detalj tehnologije proizvodnje koja i donosi ovakve vrhunske rezultate.